Велика, средня или мала чоколада. Храна може бути различити величина, але може се добити само одна, та бісте ви забрали. Започинемо новий зазов. Ето, добила сам малу піцу. А код мене средня, нормальна піца. Девойке, я сам добила огромну піцу. Па, я перва починем. Брзо ću поїсти ову бебіцу. Але барем се сигурно нечу сприляти. Овде има само пар залога. Наставени. Я отачно. Загледала сам се у тебе и пала ми на памет супер идея. Сачу и сече своју пицу, але не на троуглове. То е превше досадно. Желим спирална пицу. Дали је неко икада је овако? Наравно да не, јер је то моја ауторска метода. Ово је врло брз начин да појдете пицу. Јести троуглове више није модерно. Та то, Нэнси, са ти. И ја сам смислила нешто занимљиво. Поређат ћу сва пачета пице један на други. Онда ћу добити пицу торту. Готово. Сада могу уживати укусу. Девојке, пица екстра. Само што ће баш дуго јести. Хоћете ме сачекати? Джил, имам идеју. Нэнси, хајде, хајде, можеш ти то? Ти си борац, Нэнси, не одустај. Хајде, хајде. Да, да, ја сам борац. Моћи ћу да појдем све. То, појела сам. Да, Джил. Помогли смо јој, Нэнси, свака час. Ја опет сам добила малу храну. А код мене велика лизалица. Погледај моју, то се зове велика лизалица. А Джил, каква је то мрвица у твојим рукама? То није мрвица, то је моја лизалица. Добро, нека је мала, али и далје је укусна. Ей, види, Джил, она једа празен штапић. Ей, шта се смете? Јој, нема више, а тек сам почела. Нэнси, са ти. Јао, тачно, са ћу је отворити. Брзо и лако. Јао, Ени, извини. Дакле, где сам стала? Како укусно. Питам се, кад ће се завршити? О, имам идеју. Шта, чаша? Да, да. Потребно је само мало додати ватре. Девојке, сад ће бити вруће. И ево, моја велика лизалица се претвара у сладко пиће. Пробачу. Никад нисам пробала лизалицу у течном стању. То је чак и боље него обична лизалица. Нэнси, пази шта радиш. Поред тебе се плашим за свој живот. Превише причаш, Ени. Боље једи своју лизалицу. Тачно, тачно, јер ја чекам да ја пробам. Јо, како је тешка. Девојке, не могу је подићи. Помозите ми. Вуци, вуци. Не могу више. Овде је потребан или неки гигант, или... Чекић. Девојке, пазите се. Сад ће ова лизалица да обити батине. Ето ти. Још неколико удараца. Сигурно ће се разбити. Остало још мало. Хајде. Ето, лизалица се распала. Знала сам да неће издржати моје ударце чекића. Сад ћу пробати. Прелепо. Хоће још, и још, и још. Остало је сасвим мало. Поједићу све мрвице. О не, добила сам најмању флашицу коле на свету. А код мене напокон нормална порција. Задовољна сам. Погледајте овде. Благо мени. Јо, Нэнси. Јадна ти, немаш среће. Не слушај, флашице. Ти си најслађа на свету. И сигурно си најукуснија. Да, знала сам. Прелепо, желим још. Што? Нема више? Не брини, Нэнси, имам ја колу. Наставит ћу да пијем уместо тебе. О, да, то је лудо укусно. Чекајте, има још на дну. То је најлепши део. Морам појести све. И
Јој, мој прст, заглавио се. Сад ћу ти помоћи. Хајде, излази. Нэнси. Сад ћу све урадити, треба нам уље. Дођи код мене, прстићу. Спаси ћу те. Тако је. Ето, сад га можеш извући. Ето га. Нема на чему. Ени, сад ти. Сад ћу. Отварам. Јао, опет тешко. Зашто је све велико увек тако тешко? Али то је супер укусно. Девојке, не желим да се хвалим, али то је предобро. Ен, мало си се умазала. Шта кажеш? А, то? Ма нема везе, сад ћу то све полизати. Опет имам најмању чоколадицу. А мени ће и овом бити довољно, супер. Девојке, погледајте колику чоколаду сам ја добила. Огромне. О, имам идеју. За малу чоколаду ми треба мала кухиња. Треба ми мала шерпа. Ставит ћу на шпорет. Мали шпорет, наравно. А унутра ћу убацити своју чоколаду. И, наравно, додат ћу млеко. Уключујем шпорет и чекам. О, почела да се топи, супер. Направила сам топлу чоколаду. Сипат ћу је у малу чашу. То је тако сладко. Чак ми је жао да пробам то, али ипак хоћу. О, да, укусно. Ја сам завршила. Ко је следећи? О, ја ћу. Ослобађам чоколаде од вишка и гризем. Шта може бити боље од таквог начина? Ето, завршила сам. Што није у реду? А дуго нисам јела чоколаду. Пожалела сам је. А како ја да поједам своју чоколаду? О, идеја. Девојке, гледајте пажливо. Трик. Вау, без омота је још лепша. Починјам. Скупила сам сву своју снагу да бих што боље измрвила ову велику чоколаду. Нэнси, па ти си као Хулк. Јел видите ове руке? Они ће сада створити уметност. Ето, чоколадна кућица. А сад је време за дегустацију. То је прелепо. О, идеја. Гледајте, у кући сам. Овај кров је баш укусан. Девојке, не гледајте ме тако. То је моја чоколада. Сама ћу је појести. Јој, зидови су баш тешки. Али укус је екстра. Остало је сасвим мало. И последње паче. Готово. Завршила сам. Да, коначно ми се посрећило. Велики орео колач. Кул. Вау, благо теби. А ми нисмо имали среће. Ја сам добила најмањи колач. У реду, сад ћу га пробати. Прво га морамо купати у млеку. Пробат ћу. Јао, дивно. О, остало ми је млеко. Попит ћу га. Девојке, за вашу лепоту. О, млека има баш пуно. Попит ћу све, баш је укусно. Шта је, ко је следећи? Нэнси, хајде. О, тачно. И ја сам на реду. Какав мирис. А какав је укус? Диван. Орео без млека ни прави орео. Капетан Орео креће у далеку млечну пловидбу. О, не. Капетан Орео се изгубио у млечном океану. Наћи ћу те. Хеј, шта ти је? Јој. А ево, капетан Орео. Ипак ћу вас појести. Нећете побећи од мене. Да, завршила сам. Джил, остала си само ти. Да, знам. Али ова чаша млека је премала. Окей, ипак вреди покушати. Упс, нешто ни у реду. Джил, чаша је премала. Нема везе, имам идеју. Само ћу сипати млеко на колач и то је то. А сад могу пробати. О да, девојке, то је укусно чак и без млека. А шта је унутра? Придржи то је. Најукуснији део је пуњиње. А ја имам га 100 пута више него ви. Обожавам орео. Да, одушевљена сам. Не могу да станем. Фух, изгледа да је то то. Дала да једам, а добила сам само једну пицу. Штета. Јадна ти.
Dobro je što sam ja dobila mnogo više. Ti? To još nisi vidjela moju kulu. Vidi, dobila sam najviše. Ova kula je skoro do neba. Ali prva je da ona koja je imala najmanje sreće. Mislim, Diana. Come on! Dosta, to uopšte nije smešno. I bez vas znam da ću prva da jedem. Drago mi je zbog toga. Iako imam samo jednu picu i dalje ukusna i topla. Gledajte kako se sir razvlači. Lepota. Oduševljena sam. Hej, pazi gdje bacaš smeće. Ma kakve to veze ima? Bitno je da mi je ukusno. Prestani, dosta. Gotovo, iznervirala si me. Jesi li odlučila da bacaš koru u mene? Imam i ja za tebe. Dok vi ste smješni i samo mene niko ne dira. Uzgred, vreme i jede po jednom svoju picu. O da, Diana, upravo si, pice divna. Znam, smislila sam kako da je pojedem, a da ne isprljem ruke. Saviću je kao rolnu. E, sad je ukusno i zgodno. Kako lepo jedeš. Pogledajte, sad ću da vam pokažem kako najbrže pojesti picu. Šta mislite? To je super, jel da? Wow, nisam mislila da toliko pice može stati u usta jedne osobe. Naravno da može. Šta više, ova koza može pojesti nekoliko pica za redom. Ja ovo nisam očekivala. Šta sad da radim? Ma daj, ne brini. Sad je sva tvoja pica postala naša. Moći ćemo da je probamo, zar to nije cool? Gdje su moje pice? Zar vas nije sramota? Samo ste ih ukrali, lopove! Nemoj da se dereš, jako smo gladi. Konačno je došlo vreme da ja probam svoju picu. Toliko dugo sam čekala to. Jao, kula se srušila. Tako je. Ali to nije obična kula, već mnogo, mnogo ukusna. O, kobasica je ostala. Samo jedan tik-tak? Jednom bombonom se sigurno neću najesti. Ja imam celu kutiju. Vidiš šta je Diana dobila? Da, pogledajte šta imam. Dobila sam najveći pakovanje tik-taka. To je tako cool. Ali prva jede Lili. Znam. Moj tik-tak je sa ukusom kole, a Coca-Cola jako volim. Ukusno je, ali vrlo malo. Mary, sad je tvoj red. Okay. To, uvek sam spremna da pojedem nešto ukusno. Šta je to? Zašto bombone ne ispadaju? Hajde, brzo kod mene usta. Ha, Mary izgubila svoje bombone. Oh, no! Nije tačno. Neka su na stolu, ali i dalje se mogu jesti. Uvući ću ih kroz slamčicu. Oduševljena sam. Diana, ostala si samo ti. Odlično, napokon mogu probati svoj tik-tak. Wow. Kako je ukusno? No. Oduševljena sam. Verujemo ti. Hoćeš možda i nama dati malo? Pogledaj koliko imaš. Da vam dam. Šta još? Tik-tak je predobar da bi ga nekome dala. Jao, tačno. Imam ideju kako da ukradem barem jednu kutiju od Diane. Ako pružim ruku s ove strane, ona to sigurno neće primetiti. Mary, stavlja ruku, sad ćemo jesti tik-tak. Hej, odakle vam tik-tak? Pa to su moje bombone. Gotovi ste. Pazite se, sad će biti slatka pucnjeva. Eto vam. Prestani, dosta. Molimo te. Znaćete kako da mi kradete slatkiše. Čekaj, pa ona puca u nas bombonama. Možemo ih hvatati u stima i jesti. Kako se odmah nisam setila toga.
Тоа е гениална идеја. Ето вам јаш. Јао, изгледа да нема више бомбона. Шта сад да једам? А ми смо сити. Хвала ти пуно. Јао, шта ће ми толико белог лука? Разумете, ја сам добила пуно. Девојке, нисте имали среће. Добро је што сам ја добила најмање. Али и ти прва једеш. Па шта? Мислим да ћу брзо завршити с тим. Само треба да го олјуштим. Лјуска не сме да се једе. Јао, то си добро измислила. Него шта сте мислили? Остало га је само појести. Не, нећу то да једам. Јао, штета што ниси видела своје лице. Знаш шта ти може помоћи? Преса. Мислим да ће ти тако бити лакше појести бели лук. Ајде, Лили, отвори уста. Помоћи ће ти и седит ће ти бели лук право у твоје уста. Нека хвала други пут. Отвори уста. Ако не отвориш, ја ће ти помоћи. Ако ти се свиђа, је лукосно? Не, то је ужасно. Ништа горе нисам јела у животу. Упс, извињавам се. Какав смрад. Сад и ми морамо да миришемо то. Лили, да ти не смрди из уста као из канализација, узми жваку. Хвала, неће ми сметати. Да, помогле. Сад као да нисам ни јела тај лук. Благо теби, ти си већ појела бели лук, а ја тек морам. У ствари, што би га јела? Он је тако леп. Биће много боље ако окачим на врат и носим га као украс. Не, не, по правилама мораш га појести. Хајде, пријетно. Надала сам се да ће вам се свидати идеја са огрлицом. Ти си јако зла, Дијана. Али свеједно нећу јести бели лук. Имам болју идеју. Да бих брзо очистила бели лук, треба га ставити у чашу и добро потрести. Тако ће сва лјуска остати тамо. И лако ћу појести тај лук. Погледайте, успела сам. Сад га могу пробати. Фуј, да, Лили, слажем се, бели лук је веома непријатан. Осећам се као да сам појела канту за смеће. Управо тако сад мирише у соби. Али нема везе, знам како да се отарасим овог мириса. Освеживач ваздуха ће нам помоћи. Ништа вам неће помоћи, све док ми смрди из уста. Проклетство, шта сад да радим? Тако је. Ако су твоје уста криве, онда морам њих попрскати. Ето ти! То је то, нема више освеживача. Добро, мирис је нестао. Тако је, не осећам се више на бели лук, али укус је био грозан. Дијана, сад је твој ред да једеш. Девојке, молим вас, могу ли да не једам то? Не можеш, једи, верам у тебе. Надам се да нећу повратити. За сад се може поднети. Ипак сам јака девојка, морам издржати. Какав ужас. Одвратно је. Јао, погледај, једе га са лјуском. Свака част. Остало је још мало. Морам издржати. Пази, гледај где бацаш то. Смели ти право у нас. Баш ме брига. Брине ме само што ми сад смрди из уста као из канте за смеће. Да, мирис је ужасан. Али знам шта нам може помоћи. Морамо да зачепимо извор овог мириса и све ће бити у реду. Јуј, не могу да дишам. У помоћ. Надам се да је жива. Наравно да је жива. Само што се он не свестила од овог смрада. Excuse me? Добро, само је жива сам. Све је у реду. Опрости, Дијана. Само на Дарада можете наћи тако добре и смешне изазове. Запратите наш канал да ништа не пропустите.